Na transformacije pevačice Elene Risteske već smo navikli. Ovoga puta ispred kamere ekskluziva pojavila se sa makazama na glavi. Idu ovoga. Mediji su pisali da lepa Makedonka krije supruga. Pa evo i Burma i tu i suprug, tako da ko laže, pa tu je dole, čeka me da dođe dole. Njena mlađa koleginica Katarina Bogićević spremna je da uradi sve za lepotu. Pa iskreno što se tiče cipela, naporno mi je zato što imam ravne tabane. Ekskluziv ima rešenje za sve. Ja, hvala, ovo ću sad kući kad dođem da radim. Ja, moći ću štikla da nosim.